Ja ne znam gdje ja otišao više s njim. Otišao mora nam do njega. Oj, pušio sam Moravu i Drinu, sad baraba. Joj, sad baraba, mota u novinu, mota u novinu. Pušio sam Moravu i Drinu, joj, sad baraba, sad baraba, mota u novinu. Zapradovu. Počela je izbija. Je ugotao šta je? Da govorim. Da govorim. A povećaj imaju regresi. Tuto je isto. Svega. Oj, pogledaj me preko kola mala. Iseti se. Joj, iseti se. Šta si obećala? Šta si obećala? Pogledaj me preko kola mala. Joj, iseti se. Ja sam... Oooo!